Absolutno, ta bolesna atmosfera, to smo svi primetili još od tih prvih dana, mislim da to i javnost zna, ništa ja sad ovde kažem. Ali opet, ta bolest je javnosti privukla da rešava taj slučaj pre policije, pre tužilaštva, pre pravo. Taj slučaj od strane policije je rešen u prvih par dana. Kažem vam, mi smo već u prvih par dana znali da je to Zoran Marjanović i tu nema neke mistifikacije. Prosto samo je trebalo vreme da se to sve složi što se tiče dokaza i onda da sud presudi ovako kako je presudio.